Treće, da li postoji način da pomognemo bliskim ljudima, često i članovima porodice koji se bave meditacijom? Mnogi to rade misleći da komuniciraju sa Bogom i anđelima, da na taj način postaju duhovni i otporni na zlo, te nisu svesni da tonu sve dublje, ignorišući loše pojave oko sebe. Oni često čitaju i Bibliju, ali je tumače drugačije, navodeći da Bog nigde ne zabranjuje meditaciju i ne navodi to kao nešto loše. Kad god bi ušlo u raspravu o tome, izašla bi poražena apsurdnim izjavama tih osoba. Da li u Bibliji piše da Bog zabranjuje meditaciju? To je drugo pitanje. Ne postoje u Bibliji tekst koji kaže nemojte da meditirate. Piše nemojte da se klanjate drugim bogovima. To piše. Šta je meditacija? Meditacija nije molitva Bogu. Meditacija i hinduizam otvoreno kažu da oni pokušavaju da se skoncentrišu u neku tačku. Da se povežu sa kosmosom. Šta je to nego okultizam? I prizivanje demona. Znači, meditacija nije molitva. Molitva je kad razgovaraš sa Bogom, koji je živo biće, koji ima mesto prebivališta u svemiru. I ti s njim komuniciraš. Meditacija nije komunikacija s nekim. Probaj sa svojim ocem da razgovaraš na takav način, preko meditacije. Ti hoćete otac nešto razumeti? Zamisli kad bismo mi svi komunicirali tako preko meditacije. To je bio svet ludaka. To što se ti osjećaš poražen ili poražena, ne znam, žensko, muško. Žensko. Znači, to što se ti osjećaš poražena, piše u Bibliji, ko uči bezbožnika, prima sramotu. Ne možeš ti s budalom da se raspravljaš. Budala se sklanjaš. Pa kako da mu pomogne? Možda se pomogne tako što ćeš da živiš moralno i da se moliš Bogu za njega. A da ti s njim ulaziš u raspravi i da ti nešto njemu objasniš. Pa to je kao kad bi došao u kafanu i ti alkoholičarima da pričaš da alkohol šteta. Ispraćeš majmunima da se smeju. I izaći ćeš posramljen. Ko uči bezbožnika, prima sramotu. Znači, neko oni rade šta hoće, gledaj svoja posla, moli se za njih, ne ulazi s njima u rasprave. Živimo na planeti da ljudi žive destruktivno na ovaj, na milion načina. I sad kad bismo mi išli u ljudima ulicom da pričamo i našim bližnjima da je to destruktivno, razumeš? Sklanjaš se, gledaš svoja posla, moliš se Bogu za te ljude. To je sve što ti možeš da uradiš. A ti nekome da objasniš. Kome da objasniš? Kome da objasniš? Postoje neki koji možda se objasni. Evo, pravim moj program, puno ljudi gleda, kaže, promenio im se život na bolje i tako dalje i tako dalje. Ako je zbog njih ovo i radilo u Srbiji.